meni je zadovoljstvo da budem domaćin ovih naših tradicionalnih susreta, pogotovo što su ovo jubilarni 20. susreti koji se organizuju ove godine u Pirotu i postoji veliko interesovanje za ovaj susret. Najavljeno je 120 kolega iz gradova širom Srbije, počev od Niša, Kragujevca, Jagodine, Loznice, da ne nabrajam više. Postoji veliko interesovanje takođe i u samom Pirotu. Interesovanje pre svega kod sudija, kod tužioca, kod prekršajnog suda. Iz opštine takođe postoji interesovanje. Interesantno je da ovaj susret okuplja sve pravnike. Pravnike koji su studirali u Nišu, ali pravnike iz svih profesija. I advokati, i sudije, i tužioce, pravnike u opštinskim strukturama, tako da mogu slobodno... U preduzećima. I u preduzećima, da. Naravno, kojih nažalost ima sve manje, ali svakako su svi dobrodošli. Dobrodošli su i naše kolege koji nisu završili pravni fakultet u Nišu, ali cilj ovih susreta je pre svega druženje. Onda takođe je vrlo bitno, prilikom tih susreta mi razmenjujemo iskustva, stručne iskustva u ovoj situaciji kada... U ovakvom složenom vremenu. Tako, u ovom složenom i teškom vremenu. Vrlo su dragocena ta iskustva, verujte mi. Pirot jeste organizator. 3 dana traje druženje ovde u Pirotu. Znači, u petak dolazi već prva grupa. U prepodnevnim satima predviđeno je obilazak pre svega Kilimarske zadruge, muzeja Ponišavlja, mlekarske škole, obići ćemo naše svetinje, Pogonovski manastir, manastir Svetog Đorđa u Temskoj, tako je. I ono što je interesantno, što ja smatram takođe veoma bitnim, obići ćemo srpsko i grčko vojničko groblje. Bravo. Mislim da naša profesija to svakako treba da vidi, pogotovo što je to jedino grčko groblje, koliko je meni poznato, u Srbiji. Koliko sam razumeo, planira se po protokolu i prijem kod gradonačelnika Vladana Vasića. Da, prijem kod gradonačelnika Vladana Vasića zakazan je za subotu u 10:30. Ja sam obavila kontakte lično sa našim gradonačelnikom. Iskazao je zaista volju da nas primi. Ja sa ovom prilikom zahvaljujem njemu. Nakon prijema kod gradonačelnika, kažemo, obići ćemo te naše institucije, kulturne institucije u Pirotu, muzeji, onda ima dosta toga što je planirano i što treba da se vidi. Da. I meni je posebno drago, kad sam pravila ovaj program, zaista su moji kolege iz svih gradova širom Srbije izrazili veliko interesovanje da vide i Pirot kao grad, da vide kulturne institucije u Pirotu, počeo od Momčilov grada pa nadalje, da vide naše svetinje. I posebno mi je drago što svi imaju mišljenje da se Pirot razvijao zadnjih nekoliko godina, to naročito vide na televiziji i u štampi, ali su zaista izrazili svi želju i u velikom broju dolaze u Pirot i ovo je jedan od najbrojnijih susreta generacija do sada. Ono što nas Piroćance raduje, 20. jubilarni, bit će kod nas. To što ćete vi razgovarati, razmenjivati iskustva, to je takođe značajno. Ali za nas Piroćance je značajno to što će ovo biti i svojevrsni, da tako kažem, turistički marketing ili jedna direktna priča o Pirotu, o razvoju, o istoriji Pirota, što će biti jedna fina privilegija za nas. Naravno, ja sam znači za svaku instituciju kontaktirala direktore, pre svega direktora mlekarske škole, direktora muzeja, onda tu je porodica Surlandžis koja održava, znamo svi Pirotjanci da se oni brinu i da održavaju to groblje. Znači, nije samo cilj druženje, cilj je znači da ljudi, kolege iz svih gradova Srbije koji budu ovde prisutni u naredna 3 dana, odnosno petak, subotu i nedelju, da se upoznaju sa našim gradom,
da vide dešavanje u našem gradu, da se upoznaju sa istorijom našeg grada. I to će širiti posle dalje. Velika naravno, stvar, da. Naravno, to je izuzetna prilika da se Pirot promoviše. Ja verujem da će mnogi od mojih kolega koji prvi put dolaze u Pirot, da će izraziti želju da se ponovo vrate. Kažem, ima kolega iz Loznice, ima kolega iz Kraljeva, iz Sjenice, iz svih gradova. Fina priča o Pirotu. Neka su dobrodošli. A vama zaista hvala što ćete na ovakav način da predstavite Pirot. Hvala i vama. Ja pozivam sve kolege iz Pirota, pre svega iz opštine, iz osnovnog višeg suda, iz tužilaštva, iz fondova, iz javnih preduzeća da prisustvuju ovom značajnom skupu i, kako kažu, pokajaće se onaj ko ne dođe.